kad pokušavaš Englezima, Kanadžanima, kako hoćeš, ne možeš mu nešto, ko što i on tebi ne može nešto prevesti s engleskog na naš jezik ili obrnuto, da ti njemu kažeš kako bi to bilo na engleskom, jer koji u svakom jeziku neke riječi, rečenice i šta ja znam imaju razna značenja, jel tako? I da ti njemu sad objasniš, ima više značenja kad mu kažeš pasti na priču, jer ti njemu teško objasniti šta znači pasti na priču, pasti na pripovjetku, recimo. Znači kad navečer čitaš knjigu ili nešto, ako čitaš toliko si umoran da ti glava padne na priču, znači to znači pasti na priču ili na neku pripovjetku, nije bitno. I tako, možda bi se sad moglo reći pao na tablet, jer svi gledamo neke navečer kad legnemo tablete i jest to kaže pao na tablet i tako, mislim to bi danas moglo ovim digitalnim vremenima pao na tablet ili ne znam, možda i na laptop jebi ga, ali eto, tablete sad svi kupuju aspirine i to i onda ti padne glava. A drugo je, sjeti se na te neke priče, svi smo mi pali na neke te priče i sve su trebe pale na neke naše priče i tako, svaki ima neku priču i sad kojoj trebi je koja priča odgovarala, ja ne znam, ali joj neka odgovarala i vidim i tako, i danas se pokajala i tako i samo viče, jesam hrknuš budala bila, jebi ga, ti sama odlučila na koju ćeš ti priču past i tako dalje. Tako, ja danas pošaljem neku finu poruku na tablet, nemoj padat, kasno je da padaš na tablet, tako, ali na neku priču ko u vojsci se sjećam kad smo bili u Knez Mihajlovoj hodali, u Knez Mikijevoj jebote, i ču mene general, nismo go s generalom biti, nego desetar Arsenijević. I otišli u grad i znaš one fine beogradske koke, nešto prodaju oko Božića i šta ja znam, tad mislim ljudi nisu slavili te Božiće, možda 2-3 čovjeka slava. I onda prodaju koje kakve balone, nakit, ne znam, nije u tom fazonu, znaš. I fina jedna djevojka prodaje, tako ima nekih svrčica, ne sjećam se više šta. I bilo je neke kalendari, znaš. A kalendari su jebi kako za vojske se ubili polugole trebe i šta ja znam i tako dalje, znaš, to su za vojnike i za automehančare, što ovdje svaki ima na zidu jebo i kalendar taj. Znaš, da može radit kad ti zapne nešto, pogledaš u kalendar pa ga, jesam ga odvrnuo, krv te sada, i tako. To su ti kalendari za te, pošto je to težak posao, jeb ga zapeće se nešto, zahrđa pa gleda u kalendar i samo ga odvrne, ja bam ti, i to. I on došao mi sad kalendar, hajde da kupiš bez zeda, križaš dan neko u vojsci. A kaže desetar Arsenijević, kaže, meni ne treba kalendar. Pa šta tebi bre treba? Kaže on ovako, ja bi tebe kupio. Jebote let. Odmah mi se nije ništa ni kupovao, reče s kim si, obično s kim si, takav si i tako dalje, ali jebi ga, ko bi na to priču pao sada jebote, pa ne pao kao ti dao tablet da padneš, ne bi pala na to priču, ja bi tebe kupio, pa nisi silikonka jeboga ti. Jebote, kad se nečega tako sjetim, šut, ne pitaj, uglavnom ne padaj na priče, ljudi samo nešto šaltaju da bi ti pao na priču ili na tablet.